Udruženje za privatno obezbeđenje je od početka svog osnivanja shvatilo da je uloga projektanata veoma bitna u realizaciji sistema tehničkog obezbeđenja. Naročito je praksa pokazala da tamo gde nemamo kvalitetne projektante ne možemo postaviti i kvalitetni sistem tehničkog obezbeđenja. Znači, uloga projektanata počinje od samog planiranja sistema, odnosno od analize bezbednosti objekta, pa se nastavlja na primjenu tehničkih sistema koji je jedan segment u obezbeđenju bezbednosti objekata. U okviru sekcije projektanata u Udruženju za privatno obezbeđenje imamo negde oko 30 i nešto članova. U kakvim uslovima rade naši članovi da bi realizovali kvalitetan projekat? Oni moraju prvo da poznaju zakonsku regulativu, moraju da poznaju standarde u oblasti. Postoje dve komisije u Zavodu za standardizaciju koje se bave tom oblašću. To je komisija NO79 i komisija A223. Ova zadnja se bavi opštom društvenom bezbednošću, a ova prethodna se bavi sistemima tehničke zaštite. Mi imamo, naši članovi učestvuju u radu tih komisija. Sam tehnički sistem zaštite, sam po sebi, ako nije kvalitetno postavljen, on ne doprinosi mnogo zaštiti objekta, već samo troši resurse investitora. Znači, na projektantu je da inteligentno odredi zahteve investitora, zahteve, odnosno investitor mora jasno da kaže od kojih opasnosti se brani, od kojih rizika, da bi mi predvideli odgovarajuće sisteme tehničke zaštite. Sekcije projektanata će uzeti učešće u okruglom stolu na predstojećoj konferenciji u Vrnjačkoj Banji, koja se tiče javno-privatnog partnerstva u oblasti sistema bezbednosti, i smatramo da je naša uloga veoma velika iz, da kažem, pozadine, ali u realizaciji obezbeđenja objekta se vrlo brzo vide greške projektanata.